Društvo, ja želim da sad zajedno nešto uradimo, nešto što ja mnogo želim i nešto što je mnogo važno meni, a takođe znam da i vi to želite, zato što ste mi mnogo to pisali i mnogo ste nekako to očekivali od mene, s obzirom da i prošle godine je bila neka priča oko toga u medijima. Jednostavno želim da to zajedno uradimo ako možemo. 3, 4. Znači, ljudi! Samo da, znači, Bože pomozi, bukvalno, držite fige, ljudi, ne znam šta da vam kažem, nadam se samo da ću dobiti priliku da pokažem šta stvarno znam i šta mogu kada mi se da prava prilika. Držite fige, idemo zajedno, može?